nikad ne staju, non stop je neka frka, tako da nemam baš puno ni vremena. Poslali su mi neke slike malo i to sve, ali ne razmišljam, a puno, to je već prošlo, ja sam to već negde arhivirao i već razmišljam o Evropskom. Igrati u Poljskoj pred domaćim navijačima je uvek fantastično, oni su stvarno napune dvorano do zadnjeg mesta i nema intoniranja himne, to svi pevaju himnu, bez muzike. I onda negde sva ta energija i ta jednostavno, mi smo jako praćeni, jako smo zastupljeni u medijima, jako smo zastupljeni i u novinama i na društvenim mrežama i to su non stop i komentari, i ljudi prate i slušaju, gledaju. Tako da su to neke stvari koje su, neću da izlačim loše iz toga, zato što je to stvarno super. Ali ponekad zna da bude malo teško i naporno, jer onda bi svi da sve znaju, onda bi stalno obrazlažem svaku moju odluku, izmenu, listu koju sam poslao, zašto ovo, zašto ne ono, i onda... Ali opet kažem, jedan od najboljih poslova koje sam imao definitivno u karijeri. Jeste naporno, ali zaista imam fantastičnu komunikaciju sa njima i prijem i taj rad sa njima, jer zaista vidim da se svi trude da daju svoje najbolje i da se svi trude da budu negde na istom brodu, što bih rekao. Mi smo sad šampioni Evrope, mislim sad. To je već sasvim normalno, da. Ali mislim, i to kad posmatraš sa strane i ljudi, pogotovo ljudi koji se ne razumiju baš dobro u odbojku, i generalno u sport, pa onda mogu da imaju tako mišljenje, a ne da znaju da je toliko mala razlika među ovih 8 ekipa što su bile u Gdansku sada, da je 2 lopte mogu da reše krajnji rezultat i da reše pobednika. I onda svaka nova utakmica je novi challenge, 0-0, počinje sve od početka, isti igrači, iste ekipe, pa je druga utakmica. Tako da, meni je važno bilo da samo budemo svesni da možemo da igramo dobru odbojku i da svako od njih je dovoljno dobar da sa njim možemo da napravimo odličan rezultat. I da imamo tu neku vrstu povratne informacije sa terena. A sada, šta će se desiti za mjesec dana, to ćemo tek da vidimo. Kad dođe vreme, razmišljat ću o tom. Iskren da budem, ja više volim da slušam melodiju nego da slušam kako pevaju, zato što njihova melodija jako podsjeća na našu Hej Sloveni. Mislim, našu jugoslovensku, da tako kažu, s koju sam ja odrastao i koja mi budi onako neke one emocije. I svaki put kad je čujem, to je ubrzana verzija te Hej Sloveni. Tako da je onako, svaki put se naježim kad je slušam van Poljske. Kada igram u Poljskoj, to je nemoguće, oni samo zadaju 2 takta i onda krenu da pevaju, tako da... Šta da radim, tako. Možda ću i ja pevati ako osvojim medalju sljedeće godine, odnosno zlatnu medalju na olimpijadi, tako da vidjet ću. Drugačiji je format. Mi smo tada igrali 9 utakmica sa završnim turnirom. Sad ima 12 utakmica sa završnim turnirom, sada duže traje. Sad su malo i teži protivnici, što ne umanjuje apsolutno rezultatski značaj osvojenog trofeja, koje to je prvi put bilo i meni da osvojim i reprezentacije Srbije ili Jugoslavije ili Srbije i Crne, kako god da ćeš, u kakvom obliku bilo. Tako da je to bilo, znaš, prva ljubav i to sa mojom reprezentacijom, moje zemlje. Tako da je stvarno bilo s te strane nezaboravno, ali opet kažem, ne osvajaš ti baš svake godine zlata na nekim takmičenjima, pa bilo bi super, ali to baš i nije moguće ili je jako teško. I onda nema baš puno tih situacija u kojima ti slušaš tvoju himnu, odnosno da tvojoj reprezentaciji intonira himna,
na kraju turnira i tako da je uvek lep osjećaj, naravno, jer si kod kuće, jer je prepuna dvorana, jer svi pevaju, jer je mogo se da prepoznaš tu energiju i da vidiš u stvari koliko je svima bilo drago i koliko su svi bili tu uz nas, tako da stvarno je bilo fantastično. Ali opet kažem, eto, trajalo je to veče, jer već sutradan je krenula organizacija Evropskog prvenstva, priprema, broj igrača, liste, hoteli itd. Tako da idemo dalje. Srbija je ove godine pokazala jedan kvalitet, a to je da svaku utakmicu koju su igrali, maltene, pobeda prvi set. Krenu uđu jako dobru utakmicu. Naravno, mislim da ne postoje osim par, od kojih je jedan Dražan Luburić, ne postoje tu, u toj ekipi koja je bila, bar u Japanu, nije bilo van serijskih igrača. To su bili dobri igrači, odbojkaški dobri igrači. Tako da igrati protiv najjačih ekipa na svetu i zadržati taj neki nivo 2,5 sata konstantno je jako teško. Nije uopšte lako zadržati taj. Okej da ti počneš da si super motivisan i da prvi set, ali prvi set je pola sata. I nakon toga, ako ne nastaviš, znaš, i dosta puta se desilo, znaš, pobede prvi set i onda igraju do sredine drugog ili 20-20, kad bi ono negde trebalo da se odluči da prelomiš i da povedeš 2-0, tu dođe do nekog pada ili ta neka druga reprezentacija jaka s kojom igraju jednostavno ubaci u veću brzinu i ne dozvoli im da povedu 2-0. Tako da mislim da je ovo bilo odlično iskustvo za njih, pogotovo za dizače, jer uvek su njih dvojica bili u nekom, da kažem, drugom planu. Sad su došli do izražaja obojica, što kroz igranje, što kroz dvojne izmene. Dosta mladih igrača po prvi put je dobilo tu šansu da igraju i mislim da je to fantastično iskustvo za njih. Tako da do samog kraja, čak do trećeg turnira im je falilo vrlo malo da se kvalifikuju na Final 8, tako da mislim da je ova sezona za Srbiju bila jako, jako pozitivna. I nadam se da će i sad kad se vrate momci koji nisu bili tu, od Mare Tivovića, Liske, Uroš, Bata, da će to verovatno nego 100% će da podigne i kvalitet i sigurno će dati tu neku i ozbiljnost i u radu svakodnevnom i neko iskustvo koje je preko potrebno na vrhunskom nivou i bit će to sasvim druga Srbija po meni za ovaj drugi deo sezone koja je bila nego u Ligi nacije. Pa što je najgore, igrao sam sa Markom, većinu tih igrača sam trenirao, Igor je bio moj selektor, Bojan Jarić je bio moj cimer godinama, tako da nekako, znaš, ono par puta sam se, vidim Srbija majice i onda, znaš, sa tanjirom krenem, ja se setim, čekaj bre, polako. To sad nisu tvoji, sad ideš ovam. Ali uvek, gde god smo bili, uvek je, naravno, uvek je milina provesti vreme sa njima, popiti kafu, provesti malo vremena, ispričati se. Tako da, ostali smo i dalje prijatelji u svakom smislu, i sportskom i van sporta. Tako da mi uvek milo i drago da se vidimo i da se pozdravimo na tom nekom velikom turniru. Prvo i pre svega, nisam uopšte mislio da ću se baviti trenerskim poslom. Pa sam onda došao da treniram u isto vreme reprezentaciju i klub. Nisam razmišljao o tome da budem selektor bilo kome nekoj drugoj reprezentaciji, pa sam opet tu. Tako da, sve je moguće. Naravno da jedna je stvar kad ti osvajaš medalje i na podijumu si sa svojom državom, a druga stvar je kada to radiš za nekog drugog. Naravno, emocije su uvek, mislim, da se mi razumemo, ja sam u inostranstvu od svoje 20. godine. Znači, 94. sam ja otišao u Italiju i ja veći deo mog odraslog života provodim u inostranstvu nego što provodim, da kažem, kod kuće. Tako da sam ja navikao da igram za tuđe strane klubove, da vodim stranu, evo sad u ovom slučaju stranu reprezentaciju. Naravno da ta emotivna dimenzija je potpuno drugačija kada je Srbija u pitanju nego kada je u pitanju bilo koja druga reprezentacija. Međutim, opet kažem,
meni je fantastično u Poljskoj, ja imam punu podršku i federacije i mog stručnog štaba i igrača. Žena zaustavi u sred centra, ja ogledala sam sve i počeo si sa ovim, sa onim, rekao, super. Tako da, mislim da dosta ljudi je i pratilo i drago mi je zbog toga, tako da, eto, ne znam, nadam se da sam, da bar neku pozitivnu emociju, da na neki način predstavljam Srbiju i kroz pobede Poljske, tako da, drago mi. Ja se izvinjavam stvarno, ali ja stvarno ne čitam komentare. Par puta se desilo, pogotovo nakon, naravno, nekog neuspeha sa Srbijom, da je bilo onih komentara ljudi koji, naravno, toga ima u Poljskoj i Italiji, toga ima svugde, naravno, mislim da je Srbija po tome specifična. Ima ljudi koji bukvalno čekaju da neko napravi neuspeh i onda idu na portale i komentarišu i kritikuju igrače, stručni štab, savez, koga god, nebitno, političku situaciju, šta god. A onda kad se nešto osvoji, onda ih nema nigde, ne komentarišu ništa i tako dalje. Posle našeg neuspeha kvalifikacija u Bariju, kad sam ja ostao bez posla, i tad sam napravio grešku da odem da pročitam komentare i rekao sam sebi, znači, nikad više da pročitam komentare ljudi koji prvo i pre svega ne razumeju odbojku. Drugo, nemaju pojma šta se dešavalo unutar ekipe, ni koje smo probleme imali, ni šta je, ni kako. Znači, totalno, znači, samo ono uz kafu ili pivo, znaš, gledam utakmicu i onda ću ja sad da prokomentarišem i da sad meni se ne sviđa što je Nikola tako arogantan, što je, znaš, što se ponaša kao da je on tu glavni, kao da ovo ili da ono, mislim, okej, nema problema, prijatelju, u redu je. Tako da, nije ono sad, znaš, kad pobedimo, znam da će svi da komentarišu lepo, pa ja sad čitam, a kad ne, jednostavno, i to savjetujem igračima. To sam rekao igračima, ljudi, nemojte da ste mazohisti, nemojte da idete da čitate, rekla, pogotovo posle poraza. Kad sam video, nisam mogao da ne pročitam prva dva, tri komentara, da je neko rekao, vidi, braća pričaju, znaš. Tako da, brate, super. Mi se ne čujemo svaki dan. On ima obaveze, ja imam obaveze. Mi živimo u istoj državi. Međutim, svaka važna odluka vezana za moj posao ne može da prođe bez da se ja sa njim ne posavetujem. Mi imamo tu neku vrstu odnosa gde jedan drugom imamo slobodu da kažemo i ono što, i to uglavnom, što i znamo da se onom drugom neće svideti. Jer nemamo bojazan da će se on naljutiti. Mislim da se naljuti, nema problema. Ali je bottom line da kad ja njega kritikujem za nešto ili on mene kritikuje za nešto, ja i on znamo da je to zato što želimo dobro i zato što ti govorim to, zato što mislim da grešiš. Jer mislim da to što radiš nije u redu. Nije u redu za tebe. Ne za mene, da li se meni sviđa, meni je džepa, nije džepa, mene zanima. Ali gledajući stvari sa strane, mislim da ti pomažem. I ja negde stvarno mislim da pozitivna kritika je ponekad suviše podcenjena. Ne mislim neka ona otrovna koja služi samo da bi te povredila i koja namerno je ciljana to samo da te povredi, nego jedna konstruktivna kritika može da bude jedan fantastičan feedback i povratna informacija da vidiš gde grešiš. A da ti onda si negde dovoljno otvorenog uma da to ne shvatiš lično, nego da ukapiraš da to može da bude jedna odskočna daska za tebe da radiš na tome i da ćeš ti postati bolji igrač, trener, čovek, otac, brat, suprug, šta god, nije bitno. Moji sinovi su počeli sa basketom, ne zbog toga što imaju neke ambicije da oni igraju u NBA, nego zato što tamo gde smo bili u momentu kad su oni trebali da počeo da se bave odbojkom,
nije bilo dovoljno ili dobre strukture odbojkaške da bi oni počeli sa odbojkom. A meni je bilo važno da krenu na neke treninge. Sličan je sport, u smislu loptaški je, ekipni je, druži se sa decom. I na tim početcima, čak i u basketu, ne trenirao ni samo košarku, nego da više neka akrobatika, neka igrice, dodavanja, neke onako i generalnu igra. Ja sam teo da budu i da odrastaju u tom nekom miljeu, u tom nekom okruženju. I onda kad su stasali, prvo Matija pa sad Miloš, su počeli ozbiljnije da se bave i ono što mi je jako drago da je Matija stariji, sad ima 16 godina, je sad baš počeo da, baš se zagrizao. Tako da je baš počeo da trenira i baš treneri onako i Vanja ga hvali. U pristupu, ne sad jao postaće on ovo ili ono, nego baš se trudi, baš daje sve od sebe na svakom treningu i rekao, sine, ako je tako, samo nastavi da daješ sve od sebe, a ovo sad posle, da li ćeš uspjeti ili ne, to meni ne menja ništa. Meni je samo važno da je tebi lepo, da se zabavljaš i da se stvarno se trudiš da budeš bolje. Sad, da li ćeš uspjeti ili ne, tu ima dosta stvari koje utiču na to. Ja sam drugačiji od mog oca, u smislu ja nisam karakter kao moj otac. Da se razumemo, moj otac je izuzetno uticao na to da ja budem ovo što jesam. Znači, ono što ja mislim da je esencija svakog vrhunskog sportista i nekoga ko je uspeo u životu, nevezano da li bio sport u pitanju ili biznis ili bilo koja druga grana, je disciplina. To je stvar koju ja pokušavam njih da naučim. Znači, uzimam stvari od mog oca koje su meni puno značile, koje su bile za mene jako važne i ja ne mogu njega da imitiram jer ja nisam karakterom kao on. Tako da ja nisam njegovog mentalnog sklopa, sličan sam, ali ja mnogo više pričam sa svojom decom, mnogo više provodim vremena sa mojom decom. Moj otec nije igrao sa mnom, on mislim, Hercegovac. To je jednostavno drugačije smo odrastali. Nema to ništa loše, ja ovo što ne govorim, nego jednostavno bilo je drugačije. I sad, s obzirom da je moja žena nije Hercegovka i da je ona drugačija, jednostavno naš odnos kao porodice je drugačiji. Ali mislim da te neke vrednosti koje imamo ja i moja žena su iste i što je jako važno. I da tu se negde apsolutno podržavamo i imamo tu negde isti pristup. I mislim su to neke stvari koje su jako važne, ali da mi pomaže način na koji je otac uticao na mene je apsolutan. Znači, tu ja nemam dilemu uopšte da smo ja i Vanja postigli u našim karijerama i životima ono što smo postigli zato što je on imao tu crtu i karakteristiku neke u odlučnosti, neke discipline, neke kad teško, ma nema, brate, ide se i to je to. I to je nešto mi je mnogo puta kad mi je bilo teško pomoglo u životu i... To je definitivno nešto je obeleženo ceo moj život i način na koji sam i sazreo i gde sam živeo i koja sam životna iskustva imao i gde sam putovao i koje sam ljude upoznao i koje sam jezike naučio i sve živo. I samim tim i moja deca i moja porodica. Tako da ne žalim se, opet bih uradio isto. Mislim da je, ne bi sad idem kao Nikola Jokić pa da sad pravim neku, znaš, kao to je samo posao, pa da, znaš, nije samo posao, ovo je definitivno strast, ovo je nešto što ja volim da radim, nešto čemu sam dobar i ja bar mislim da sam dobar. I trudim se uvek da idem napred. Znači, uvek, evo sad, malo pre smo pričali, znači, završila se Liga nacija, a to je gotovo, to je arhivirano. Znači, meni je trebalo 15 godina da pogledam finalnu utakmicu. Pojma da je utakmica trajala sat i 7 minuta. Znači, nemam pojma, mislio sam da je trajala mnogo duže. A drugo, to je stvarno prvi put bilo da sam ja odgledao utakmicu od početka do kraja. Jer kad se to završi, to je završeno. Ja nemam vremena da sednem pa sad se ja divim kako smo mi bili sjajni. Brate, super, evo sutra izgubiš, kao da ništa nisi uradio, zaboravi. I ta neka
želja za konstantnim dokazivanjem, to moranje dokazivanja da si... Jer ja sam to shvatio kao stravičnu odgovornost. Znači, ja sad kažem, ej, sad zamisli one ljude koji dođu da gledaju tebe i kaže, ja sam došao da gledam olimpijsku šampiona i sad igram katastrofu. Pa ti kaže, ti o svoju, šta si ti o svoju, gdje, ovo je greška, garant, nema šansa. Negde sam uvek trudio se da se usavršavam i da radim na stvarima na kojima nisam bio dovoljno dobar ili na kojima mogu da budem bolji. Toliko ih imam lepih, na sreću. Ali ima i momenata, znaš, da negde... kako bi rekao, pa prvo zlato, pa ne znam, prva pobeda, pa, na primjer, jedna od stvari koje ja ne mogu ljudima da opišem, jedan od najdražih osvajanja turnira, pošto ja nemam medalju, je kvalifikacioni turnir za Peking. Znači, mi smo bili u Izmiru i mi smo se kvalifikovali u jednoj jako, jako velikom konkurenciji i teškom turniru smo gubili 2-0 u finalu, igrali smo bez Andrije Gerića, jer se povredio. I pobedili smo Španiju 3-2, koja je bila aktuelna 3-4 mjeseca pre toga su osvojili Evropsko prvenstvo u Rusiji. I samo prvi ide, znači nema veze o to što smo bili u finalu. I ja nemam medalju s tog turnira, ali to je jedan od najdražih triumfa koji smo... Pazi, tada je tadašnji predsjednik Boričić, mi nikad nismo dobili jedan euro ili marku ili dinar za kvalifikacioni turnir. Znači, nikad nije predviđeno uopšte da se dobijaju, to se podrazumeva. Znači, nijednom nismo dobili nagradu za kvalifikacije. To je bio jedini put da je on došao u slučionicu i rekao, momci, imate, da ne lupam sad cifru, nije ni bitno, kao za premiju, zato što ste se kvalifikali, jer i on bio svestan koliko je to stvarno bilo teško. Sad mi možemo da diskutujemo ovdje, ja možda ti kažem, pa naravno da je olimpijada kao najveći uspjeh i sve uvijek ima tu najveću težinu i to sve, ali na moju sreću stvarno sam kroz karijeru i kroz klub i kroz reprezentaciju imao stvarno jako lepih iskustava, jako lepih emocija i ne znam, dosta njih je različito između sebe, znaš. Naprimjer, meni, ja sam imao osjećaj kad smo osvojili bronzu u Atlanti. Znači, bilo je otprilike da uđemo među 8. Znači, kad smo ušli među 8, onda pobedimo aktuelne olimpijske šampione. Brazil uđe među 4. Borba za medalje na olimpijadi. I osvojimo bronzu protiv Rusije, koja je tad bila bauk, drugi put na turniru. Ja sam imao osjećaj, ja sam imao 23 godine, ja sam imao osjećaj, pa ja sam mogu prestane se bavim odbojkom. Toliko sam bio ono... posle nas je bilo finale olimpijsko i mi smo došli, naravno, čekajući ceremoniju, gledamo finale. Ja sam toliko bio emotivno prazan. Ja sam gledao finale i kao da se ništa... Ja ne znam, kao da sam gledao neku prijateljsku utakmicu. Znači, totalno mi je bilo nebitno. Ja sam gledao utakmicu u finale olimpijskih igara. Mislim, a ono borba za svakog... 3-2, ono, 16-15-3, ne znam koliko je bilo, završilo se. Istorijska utakmica u svakom pogledu. Znači, gledao sam, bio sam toliko prazan, nisu više imao emocija uopšte. Tako da, da, teško mi je da izdvojim jedno, jer je stvarno ih je bilo puno. Liga šampiona sa Zaksom. Posle 56 godina jedan poljski klub da osvoji. U jednoj takvoj konkurenciji gdje su objektivno obe ekipe su bile jače od nas, znači i Čivita Nova, italijanska ekipa, i Kazanj iz Rusije, i na kraju posle i Trento, mislim, budžeti u odnosu na naš, to je bilo smešno. I gdje smo gubili 2-0 i 24-22 u Kazanju i uspijemo da se vratimo i to je negdje bilo ostvariti. To je, to, na primjer, ne kažem jedan od, ali važnijih, ali definitivno jedna od najjačih emocija kao sam osjetio. Daj da se nađemo, da, u finalu, u Parizu, u olimpijskom finalu.